Može, može. Može. Bravo. Prijateljska fudbalska utakmica u Titelu, FK Titel, FK Potisje, Knjičin 2-2, prvo poluvreme. Yeah.
Ima govor neko, svakom tokom se govor niko me ne sluša. Da vam lepo kaže svaki put prijemo govor s tobom, sam ja kažem. Beži, prijemo iz kulta, da se 50 puta nas nema nigde. Sad terena. Nemo da skada, sad vidim da nema ni jedna ništa. To treba teže promašiti i gleda. Ja kažem, ovo je... Jo, jesu, treba.